Pa svi znamo da je nezaposlenost najveći problem Srbije, a nezaposlenost mladih je naročito teška i zato mi je drago kad sretne mlade ljude koji su uzeli stvar u svoje ruke, koji su se umesto da čame na birovu i da čekaju posao, odlučili da sami osnuju svoje male poslove, za koje verujem da će u budućnosti postati veliki, ali jako važno što su pokazali preduzetnički duh i što su uspeli neke od svojih ideja da realizuju. Ja samo želim da opstanu, ostanu, da ne idu iz Pirota, da se ne sele u druge krajeve Srbije, jer važno je da u svim delovima Srbije mladi ljudi imaju jednake uslove za život.